Ludeli babe, šta ćeš mi? A kaj velite, kakva je bila? Ova sezona je dobra za vrh. Znate šta? Imam vam ja lepo knjigicu, u njoj pišem, bila dobra godina, bila loša godina, bila mokra godina, bila dobra financijska godina. A kakva je ova dok se zbroje svi parametri? Ova godina je za mene do sada najbolja. Najbolja? Ozbiljno. Najbolja, ali i prošle godine da ste me pitali, opet bi isto to rekla, ova godina vam je najbolja. Ja ne želim govoriti nešto da nije dobro. I kad nije nekaj dobro, tak mora biti. A recite mi, kakva je potražnja? Jel ima još uvijek ljudi koji ipak dojdu na plac i kupe? Ne, ja sam zadovoljna s potražnjom, a i oni su zadovoljni s robom. Dojdu i vele, a najviše su zadovoljni to kaj me pitaju jer moraju dojti doma, vrt moj pogledati, dojdete, vrata su vam širom od vrta. Mislim, to mi je tako svejedno. To pogled, pa pri meni rastu tigre, ne, to sam djela samo, ja to pojem. Zato sam tak lepa. Kako veli. A i krastavci su, vidim, ovaj vrhunski, salata, kakva šalata. A blitva. A krompir, pa dojdite do Gabunskapala, pa ja, pri meni je se veliko. Jel da dojdemo gledati ili da dojdemo delat? A morate dojti delat, evo, čistit kokošima ko rođeni ste. Pa vam velim.